krenulo je od nekakvog hobija i unutarnje želje za nekakvom karijernom promjenom koja je prerasla u pravi biznis. Tako je, znači nije tu bilo ničeg konkretno. To je bila neka vizica jednog dečka, pa eto, idemo vidjeti šta se može dogoditi. Eto, ispostavilo se da je odluka itekako dobra i sad se tu među vremenu otvorilo jako puno prilika. Upoznali su se naravno nekako ljudi, novi osobe, lica. Povezao sam sa većinom osoba koji su na nekim ozbiljnim pozicijama i tu se onda otvorila vrata da ne samo da je u pitanju za u budućnost TikTok, već potencijalno za gradnje nekih drugih biznisa.